ponavljaj za mnom, mali. Hakuna Matata. Šta? Hakuna Matata! Hakuna Matata! Hakuna, većina bolje odreaguje kad spomenemo, okej. Okay. Neki odmah počnu da tapšu. To znači, ništa ne brini. Jeni, okej. Okay. Ja ovde samo, brojim. Samo hoću da brojim. Zašto zajedno ne brojim? Okej, okay, dobra ideja. U redu. Jeni, dva, ajmo. Hakuna Matata ima čaroban zvuk. Hakuna Matata, to nije izraz puk. I nemaj briga, raduj se što si živ. To je pravi stav, da budeš zdrav. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Da, naš je moto. Šta je to moto? Ništa, da se nisi smoto. Bravo! Bam! Te dve reči rešavaju sve probleme. Da, Pumba, na primer. Jer, kad bio je prasac mlad... Kad bio sam prasac mlad! Kako se osjećaš? To je emotivna priča. Jer otkrio je nešto što mu ne služi na čast. Isprazni savanu kad se najede u slast. Ja sam suptilan sam. Valjda sam takav suj. I boli što se meta im sad, vetar moj. Ja te uvek branim, ali ja to mrzim. Jao, kakav blam. Veliki blam. A ime ću da menjam. Joj, daj, u šta, Milan? Al kuda da mrdnem? Kada moram da prdnem, ej, hoćeš da me sprečiš? Ne, neću, gadiš mi se! Hakuna Matata, ima čaroban zvuk. Hakuna Matata, nije izraz puk. I nemaj briga, raduj se što si živ. To, bele mali! To je pravi stav, da budeš zdrav. Hakuna Matata. Dobrodošao u naš skromni dom. Ovde živite? Pa mi živimo gde hoćemo. Kako nam se ćefne? Prelepo je. Da, baš je lepo, a? Ekipo, ovo je Simba. Vidi, prijatelju, to je lav. A šta ćemo s hranom? Čime da nahranimo tu zver? Da, baš sam gladan. Pojao bih celu zebru. Evo ti ga sad. Ne, mali, ponestalo nam zebretine. A antilopa? O-o. Ne, vidi, mačak. Ako hoćeš da živiš sa nama, moraš i da jedeš kao mi. I najvažnije, da ne jedeš nas. Ovo je dobro mesto da nešto čalabrcnemo. Završeno! Malo mesta, društvo. Da je to? Uživamo. Ovo je malo orašasto. E, ovo ja zovem slast. Ljigavo, ali i ukusno. Ekstra, hrskavo. Domaće. Da, po, stvarno. Evo baš odavde. Kažem ti, mali, ovo je život. Nema pravila, nema odgovornosti. Maleni kremasti. Ja ih obožavam. Obožavam ih. Može meni glava. Pa, mali? Pa, dobro. Hakuna Matata. Ljigavo? Ali... ukusno! To je to! Nismo slagali! Čaura! Idu Čauru! Hakuna Matata! Hakuna Matata! Hakuna Matata! Hakuna Matata! I nemaj briga, raduj se što si živ. To je pravi stav, da budeš zdrav. To je pravi stav, da budeš zdrav. Hakuna Matata. Ajmo opet. O ne, mislim da smo gotovi. Ja mislim da je to. Da, ali tek se zagrevamo, momci. Ne, neka nas se zažele. Da, nabacio si 200 kila od kad smo počeli. Za to vreme ja izgledam potpuno isto. Ne, maj briga. Hoćeš da kažeš da prestavam? Ali nisi hteo da pevam. Ja hteo, ti si počeo s pevanjem. Pa ta pesma nam je zaštitni znak i ne treba ni sa kim da je deli. Ali to nam je zaštitni znak, moramo da... Vidi, samo mu reći da prestavam. Ne, maj briga. Ja, evo
sad i rifuje, Pumba. Ovo je noćna mora. U stvari postaje sve bolji i bolji.